Zdravo živo svima, ima malo vremena. Gospodine Vesiću, vas gledam. Mesec dana tražim od vas, kao predsednik Odbora za ekologiju, da me primite. Pa šta i mislite, ko ste vi da ne primate mene? Primit ćete me kao bela lala. Nemojte se pravite ludi, vas gledam. Zašto me ne primate? Gospodine Orliću, dobili ste poziv u sredu u 5 do 12, tema sledeće sednice Odbora za zaštitu životne sredine biće inicijativa građana da vidimo gde su tih 38.000 potpisa i pozivam sve narodne poslanike da dođu na taj odbor. Ako vas bude mnogo za onu malu salu, skupićemo se negde drugde. Ukoliko ne bude odgovora na to, gospodine Orliću, pozivam svih 38.000 građana